Voliš da lažeš? To na početku veze, ovaj put. Danas postavljam mom dečku hipotetička pitanja da vidimo kako bi reagovao u različitim situacijama. Nalazimo se u društvu i ja krećem da pričam neku priču i lažem sve vreme. Onako nešto izmišljam. Šta ćeš da uradiš? Glupeskaraš? Da. Gluposti. Da. Ali kao, čekaj, baš je malo teža priča. Pa ne, nešto pričam i kao lažem i sad ti znaš da ja lažem. Ja bih blefirao, brat. Blefirao, podržao. Podržao bi 100%, da. Pa zato što radiš sa razlogom nešto. Apsolutno. Hvala ti. Voliš da lažeš? Ne. Rekla sam ti da idem sa drugaricama na večeru i ti skontaš da smo mi zapravo izašle u klub i zaglavila do 4 ujutru, a nisam ti javila. Nije da se nije dešavalo. I to na početku veze. Ali dobro sad. Pa ne znam, mislim ja sam što se tih stvari tiče tolerantan, nešto ne bih baš sad nešto kao za kero, nisi mi se javinje, Pa ne znaš da nisam. Da, okej. Ništa, iskulirao bi. I šta, sutradan ja bi došla i kao... 2 žuta i kartone i onda crveni. Girls just wanna have fun. Jeste, da. To je to, pa da. Ok, treće pitanje. Uzela sam tvoja kola bez tvog znanja i otišla da završim nešto po gradu i posle 2-3 sata sam vratila kola, kao naravno bez jednog incidenta, ali nisam ti rekla. Budi iskren. Pa kao, brate, bukvalno. Zato što tebi mogu se desiti razne gluposti. Pa ništa se nije desilo, samo sam uzela tvoje kola i vratila ih, pa kao posle sam ti rekla, slušaj, uzela sam tvoje kola. Dokle god uzimaš da se ništa ne desi, onda okej. A lažeš po Nije šize cool, odlepio. Ali generalno znam da će se nešto desiti, tako da... Ali ništa se nije desilo. Ovaj put. Igrom slučaja upoznajem neku tvoju bivšu, bilo koju bivšu. Dobro, velika. I ja i ona krećemo. Šta misliš da je jedna stvar na koju bi me ona upozorila? Ovo si me sad zatekla pojma. Upozorila bi te da sam najbolji dečko na svetu, da sam šarmantan, da sam iskren, načitan, sposoban, atletske građe, crvena kosa. Dobro bi te da volim puno da putujem, eto, to je baš veliki minus. Ne drži ga mesto, prevoto, ne drži ga mesto. Da, sve mi brzo dosadi, to je to. Ali mislim da si ti u istom fazonu, tako da, sem tebe. Sve mi brzo dosadi, sem tebe. U nagi. Okej, prošao si test. Nemoj to kao, prošao si, reci stvarno što misliš, brate. Pišite kako se snašao ničim u komentarima i to je to, brate. Eto, ocena od 1 do 5. Kako se snašao ničim. Da li biste ga primili u kući? Da li biste me ga primili u kući? Ćao.